Dobro veče. Kako ste? Je li vas morilo ovo malo? Malo je dugačko. Ja ću početi ozbiljno o nekim teškim stvarima koje smo otkrili juče. Ja se nadam da ste pročitali to saopštenje. Ima mnogo veze i sa kandidaturom i sa svim ovim što radimo. Pošto su policajci u velikom strahu za svoja radna mesta, znate, ljudi imaju i kredite, imaju živote, kad god neko izađe sa nekom istinom, odmah ga sklone, dali su nam informacije o tome šta se dešava u policiji. Ja sam onda izašao sa tim i podneo krivičnu prijavu protiv Aleksandra i Andreja Vučića. Ne znam da li ste pročitali. Da li se sećate kad je negde pre godinu dana Vučić izašao sa ničim izazvan objašnjenjem kako država ne može da kontroliše navijačke grupe i huligane? Se sećate toga? Ničim izazvan. Znači, nije ga neko nešto pitao, pa da li može ili ne može, on to kazao, nego je sam od sebe krenuo to da priča. Kad se tako nešto desi, uvek iza postoji neki razlog. Vučić inače ima metod po kome one stvari koje on radi, za njih optužuje druge i okreće stvari naopako. Recimo, kad vam on kaže da je on zaštitnik penzija, šta se sigurno desi sledeće? Smanji penzije. Ako on kaže da njega svi napadaju, šta to znači? Da on napada sve druge. Ako kaže da ga napadaju mediji, to znači da mediji napadaju sve druge. Pratite to malo, to je metod jedan koji ima i u stvari u tim svojim izjavama se i otkriva polako. Šta je veza sa ovim navijačkim grupama? Ne znam da li znate onaj ubijeni kriminalac, zove se Aleksandar Stanković, zvali su ga Sale Mutavi, je obezbeđivao članove porodice Aleksandra Vučića na splavovima po Beogradu. Ne znam da li ste to znali. To vam je javna tajna u Beogradu. On je takođe učestvovao u noćnom rušenju na Savamali. Vođa navijača. Znate čime se bave navijači i huligani, u stvari, te grupe? Trgovinom droge. Onda posle, kad su uhvatili ovog Veljka Belivuka, policija mu je zaplenila i telefon i u njemu pronašla komunikaciju koju je imao sa Andrejem Vučićem i sa ljudima u policiji. Kad su pretresali stan ovog Saleta Mutavog, kod njega su pronašli dva pištolja koja su vlasništvo UKP-a, Uprave kriminalističke policije, značku službenu i aparat za komunikaciju. To su vam kriminalci koji imaju sve ovo. A onda smo prošle sedmice dobili takođe ničim izazvanu, potpuno suludu optužbu da supruga jednog predsjedničkog kandidata kontroliše tržište narkoticima u Srbiji. Zašto je to rekao? Šta mislite? Pa istina je ono suprotno. Odnosno, braća kontrolišu narkotržište u Srbiji. Taj novac se pere tako što kupuju firme po Srbiji pod prinudom sa ucenama, pa ste čuli priču o Franšu, to je restoran u Beogradu, pa ste čuli priču za Win-Win, to nisu priče, to je zaista tako. Čitava serija drugih preduzeća, zemljište, ovo više nije nešto o čemu možemo samo tek tako da pričamo. Ovo je organizovani kriminal u vrhu države, koji je sišao i do droge. Ima jedna zemlja na Balkanu koja je ovakav jedan sistem patentirala. Jedna mala zemlja koja izlazi na more, zove se Crna Gora. Ima jednog lidera koji radi iste ovakve stvari, od koga je naš predsednik vlade u stvari preuzeo čitav pristup politici. Jeste, to zove se Milo Đukanović. I on isto ima brata. I njegov brat takođe rešava sve poslove. Pored toga, iz javnih preduzeća se izvlači novac, recimo iz EPS-a, ide u jednu firmu, Bačka put se zove, pa iz toga na offshore kompanije, pa se to vraća nazad. Ovo je javna tajna za ljude koji se bave ovim poslom, koji to znaju. Ovo smo čuli od mnogih inspektora policije.
Pa kad su ovog Belivuka uhvatili, pronašli su kod njega te telefonske poruke i onda je načelnik beogradske policije, zove se Veljko Milić, imao sve te podatke, pa su hteli da ga smene i na kraju nisu smeli, jer im je rekao da zna previše. Problem je što svi ćute o ovome. Način na koji se vodi pravosuđe i policija danas je, policajci većina, ogromna većina su čestiti ljudi koji žele da rade svoj posao i onda budu zaustavljeni taman pred neku realizaciju, odnosno kad dođu do toga da su operativno sve obradili, to se sve uzme i onda se time trguje politički i to vam radi brat predsednika vlade. Ovo je jako, jako ozbiljno postalo. Prema tome, na ovim izborima, ovi izbori nisu samo izbori za predsednika Srbije. Mi nismo jedna uređena zemlja u kojoj imate institucije sistema, u kojoj imate predsednika, koji ima svoje nadležnosti, pa mi sad biramo ko je najbolji na tom mestu. Ovo je jedna duboko korumpirana, razrušena država koja je potrebna potpuna promena. Ja sam i zato ušao u ovu trku. Ne za predsednika Srbije, nego da promenim celokupan sistem. Šta hoćemo da uradimo? Da uđemo u drugi krug, da nakon toga pobedim Vučića i onda će doći do pada vlade, do raspada SNS-a, raskol se već desio, i nakon toga novih parlamentarnih izbora na kojima će pokret Dosta je bilo pobediti i onda konačno uvesti red u Srbiju. Zameraju mi često da sam jako ozbiljan, da ja sam zaista jako, jako ozbiljan. Meni nije došlo do ovde, to više ne može da se opiše dokle je došlo. Ovako ne može, mi ćemo propasti. Da vam kažem, nije ovo naše da ga rasturimo. Neki ljudi su krv dali za ovo, generacije iza nas, koji su sačuvale i napravile ovo što je nama dato i na nama je da ovo prenesemo narednim generacijama. Ovo nije naše da raskrčmimo. Mi smo samo jedni u lancu, oni koji trebaju da čuvaju ovu zemlju i da je prenesu dalje. Kako nam ide do sada? Ja osjećam odgovornost, iako nisam učestvovao u tome, u ime moje cele generacije. Deca nam beže iz ove zemlje. Beže zato što u njoj ne vide budućnost. Jer te budućnosti nema. Jedina budućnost koju mogu da vide je preko stranke. Da dobijete neki posao u javnom sektoru. Pa to nije život. To je ucena, to je strah. Ja neću takvu Srbiju. Ja ne želim takvu Srbiju. Srbija je jedna predivna zemlja. Ne postoji ni jedna zemlja na svetu u kojoj bih radije živeo nego u Srbiji. Mi smo jedna bogata zemlja. Imamo sve resurse. Imamo i dovoljno novca. On se samo troši na stvari koje nam ne trebaju. Zato i propadamo. Centralni problem Srbije je partokratija, koja je pod sebe podvela sve sfere društva i uništava nas u svakom pogledu. Kroz partijsko zapošljavanje, kroz rekete i korupciju koja ide preko subvencija ili izvlačenje novca iz javnog sektora, nas vode najgori. Predsednik vlade bez dana radnog iskustva. Vulin kao ministar. Vlasnici pečenjare dolaze na vrh javnog preduzeća. Konobar koji je kum Aleksandra Vučića vodi javno preduzeće EMS. Aman ljudi, to tako ne može. Jer propado smo. Pogledajte kako ljudi žive. Putovali smo po Srbiji od juga do severa, zapad, istok, obišli onoliko opština koliko smo stigli u ovo malo dana koliko traje kampanja. Ljudi jako teško žive. Jedva sastavljaju kraj sa krajem. A onda preko RTS-a gledaju i dobijaju jednu ružičastu sliku. Izgleda im, Srbija ide u dobrom pravcu. Jel rekao MMF? Rekla Svetska banka? Rekla Merkelova? Rekli evropski zvaničnici? Pa valjda ljudi misle, ako je to tako, bit će da je sunce već ogrejalo neke ljude, samo još nije stiglo do mene.
Pa ako još malo sačekam, valjda će to sunce ogrejati i mene. Ovako razmišlja veliki broj ljudi. Ono što ne vide i ne znaju je da sunce nije nikoga ogrejalo, osim male partijske manjine, koja ima sve benefite, i partijske armije koje imaju iza sebe, koje se boji za svoj posao, pa mora da skuplja kapilarne glasove. To je Srbija straha. E, zato sam ušao u trku. Ovo moramo da razmontiramo. Ovo mora da se promeni. Jer ako ovo ne promenimo, propali smo skroz. Onda nećemo uraditi ono što nam je odgovornost, a to je da prenesemo ovu zemlju dalje nekom novim generacijama koje, kao što smo je mi dobili od ljudi koji su bili pre nas. E sad, da li je promena moguća? Veliki broj njih, čujete to stalno, kažu, mi imamo neki problem kao ljudi. Odnosno, naš mentalitet ne valja, naša kultura ne valja, to ste čuli jako često. Da li je problem u mentalitetu ljudi? Kaže, mentalitet vam je, kada neko kaže da vam mentalitet ne valja, to znači da vam nešto u glavi ne valja. Pa ajde da proverimo. Uzmete bilo kog građanina Srbije, prebacite ga u Nemačku. Funkcioniše odmah. Biće da mu problem nije u glavi, nego da je problem u sistemu u kome živimo. Iskrivljen sistem, za lupežen izbrdo, za pristojan svet uzbrdo. Da Nemačka ima ovakav sistem, ličila bi na Srbiju. Mi nismo ni pametniji, ni gluplji od drugih naroda u svetu. Nismo ni lepši, ni ružniji. Mi smo kao i svi ostali ljudi na svetu. Imamo i genijalne građane, sugrađane i sugrađanke, imamo i one koji nisu genijalni, imamo pristojne ljude, imamo i lupeže, jel? Kao i svaki narod na svetu. Nama ne valja sistem. Srbiji ne treba vođa. Srbiji treba sistem, jasna i jednaka pravila za sve, sa jednakim šansama za sve građane. Kao, na primjer, Nemačka. Kao, na primjer, Holandija, Danska, Kanada. To nisu savršene zemlje. Oni imaju svoje probleme. Ali ja bih radije te probleme nego ove koje imamo ovde kod nas. Ja sam ušao u ovu trku da napravimo promene. Hteo sam prvo dogovor, toga se sećate još. Imali smo dva druga neodgovorna kandidata koji nisu hteli dogovor, odlučili su da trče solo trke. O tome ćemo pričati nakon ovih izbora, kad se završi, i ispričat ću sve što se desilo tokom razgovora, jer to je bilo neodgovorno. Ono 5. oktobra je bilo odgovorno, to je bio referendum protiv Miloševića, pa su se lideri tada, tad je bio i neki lider koji imao nešto u glavi, jel? Napravili tako da imamo jednog kandidata, jer ljudi nisu glasali za Koštunicu, neki broj jeste, ali većina nije, nego protiv Miloševića. I danas imamo sličnu situaciju. Međutim, taj dogovor nisu hteli. Zamislite da smo napravili dogovor, pa oduvali bi Vučića. Ne samo na predsjedničkim izborima, nego na parlamentarnim, posle toga i beogradskim, imali bi onu godinu prekretnice o kojoj govorimo. Nije se desilo. Vučić bi pobedio u prvom krugu da nismo ušli u trku. Sad je trka već mnogo interesantnija, podigla se energija, ljudi polako vide da je možda promena moguća. Šta nam je najveći neprijatelj? Apatija. Abstinencija. Ljudi misle, svi su isti i ništa ne može da se promeni. A šta je naša poruka? Nisu svi isti i sve može da se promeni. I to ovaj put... I to ovaj put ne na ulici, nego na biračkom mestu olovkom, zato što, ne znam da li to znate, iza Miloševića je 90. bila vojska i policija, a iza Vučića danas njega ne podnosi ni vojska ni policija. Recimo, zaustavi me negde saobraćajna policija u rutinskoj kontroli, pogledaju mi dokumente, vrate mi posle i onda mi kažu, hoćete skinuti ovoga, molim vas. To je glavni motivator u kampanji. Ovaj put po Srbiji, ono što čujemo od ljudi, glavna poruka je, hoćemo li maknuti ovoga? Gotovo svaki od birača, videli ste kako to izgleda, mi nismo režirali i namestali ove klipove, ovo je zaista ovako na terenu. E sad imamo ovaj istraživanje javnog mnjenja, čiji je cilj da vas demorališe, da vas demotivišu, da pomislite da je sve gotovo i da ništa ne može da se promeni.
Tome služe istraživanja. Evo da vam kažem, Faktor Plus radi za Vučića, Ipsos je direktno na platnom spisku Vučića, tako da kad oni nešto objave, to vam je Vučić saopštio ono što želite da čujete. Pa zamislite ovako jednoj situaciji u kojoj nam ljudi prilaze, razgovaramo sa njima, kažu sve ove stvari, ljudi nam mašu sa prozora, trube iz automobila, a mi imamo 3% podrške, šta mislite kako bi to izgledalo da je recimo 15%? Znači, neće biti da je ovo ovako. Mi smo bili najveće iznenađenje izbora 2016. godine. Svima smo bili iznenađenje, osim nama. Mi smo znali da stojimo jako dobro. Tako će biti i ovih izbora. Mi ćemo biti najveće iznenađenje ovih izbora. Ja sam ponosan na celu ekipu koja je ovde sa mnom, ne samo ovde, nego u celom pokretu. Ljudi koji dele sa mnom ovu ideju, nadam se i svi vi sa nama, da demontiramo ovaj parazitski nakaradni sistem, da rasteramo kriminal i korupciju, i to je moguće, to nije toliko teško. Najteži deo posla je pobediti na izborima. Glavni protivnik nam je medijski mrak. Imao sam jedno gostovanje na RTS-u. Svi ovi ljudi sa kojim sam pričao na ulici pričaju o njemu. Ja mislim da se tamo video kontrast. Videla se razlika među kandidatima. Videlo se ko govori konkretno, a ko priča uopšteno. Ko ima šta da kaže, a ko se vrti u krug oko istih stvari. U Srbiji sve možemo da promenimo. Ova zemlja je predivna zemlja. Ja ne mogu dovoljno puta ovo da vam ponovim. Kod nas bi moglo divno da se živi, jer imamo sve što nam treba, ako nismo alavi ljudi. Znači, imamo sve, treba samo malo da se organizujemo i poverujemo da je ta promena moguća. A kad ljudi poveruju, znate, ništa nije snažnije od ideje čije vreme došlo. Polako dolazi vreme ove naše ideje da skinemo sav taj parazitski višak sa naših leđa i da konačno napravimo zemlju koja je dostojna svih nas, na koju ćemo svi biti ponosni i u kojoj ćemo svi lepo živeti. A onda će nam deca ići u inostranstvo kao turisti ili će ići da se školuju, da steknu neko iskustvo, pa će se vraćati u zemlju. Ja to tako hoću. A ne da gledam decu i unuke preko Skype-a. I to je jedna od centralnih stvari koju hoćemo da ostvarimo. Zato morate da verujete, jer nema drugog puta. Ja znam da su svi izneverili do sada. Ja znam da su svi pričali jedno dok su bili u opoziciji, a kad su dobili vlast, uradili nešto sasvim drugačije. Ja to znam. Ali to ne znači da to tako mora da bude. To ne znači da je gotovo. To ne znači da su svi isti. Jer mi smo već bili na vlasti, i ja i moja ekipa. I ništa od tih stvari nismo radili. Ni partijsko zapošljavanje, ni uzimali pare, nismo dali nikome da kradu, zaustavili smo Vučića u svim koruptivnim predmetima. Znači, može, kad imate volju i snagu da izdržite. I da vam kažem, ja imam i energiju, i znanje, i iskustvo da uradim ono što je potrebno. Imam i hrabrost, imam i odlučnost. Ja sam strašno tvrdoglav čovjek. Mi ćemo ovo na kraju isterati, jer je to jedini put da dođemo do cilja. Poraz nije alternativa. Ja nisam ušao u ovo da izgubim, jer je posledica ogromna. To ne možemo da dopustimo. Generacije nam neće oprostiti ako ne izvučemo ovu borbu do kraja. Ako ne istrajemo i na kraju pobedimo. U ovoj utakmici nije važno učestvovati. Mi zbog generacija pre nas i posle nas moramo da pobedimo. Zato vas pozivam. Zato vas da pozivam sve da u svom okruženju razgovarate sa ljudima, da pokušate da ih ubedite, govorimo o apstinentima, da izađu i da glasaju i da sve mogu da promene. Pogotovo mladi ljudi, ali ne samo mladi ljudi. Zbog toga je recimo ovaj momak Beli iz Mladenovca toliko važan. On koristi satiru, on ne zna ništa o državi i kako država treba da se vodi, ali zna da ovo ne valja.
i izvodi mlade birače na izbore koji inače ne bi izašli na izbore. Tako treba imamo samo poštovanje prema njemu i prema celoj toj ekipi mladih ljudi koja je krenula ovo da radi. A ne da se zezamo sa njima, ima dosta ovih koji se zezaju. Zašto se zezaju? Boje se da će da im uzme glasove. A ja ne razumem šta znači uzeti nekom glas. Pa nije glas moj, glas je vaš. Ja ću možda da ga zaslužim, a možda neću. Pa ćete možda privremeno da mi poklonite poverenje do narednih izbora. Pa ćete možda na narednim izborima da me kaznite ako nisam uradio ono što sam govorio. To su izbori. Glas ne pripada strankama, glas pripada građanima. Tako da ne razumijem ni ovo rasipanje glasova, to samo pokazuje njihov strah i nesigurnost. Mi se toga ne bojimo. Sigurno ima glasača koji su glasali za Dosta je bilo na parlamentarnim izborima u aprilu, prošle godine, koji će sada glasati za Belog umjesto za mene. Ali ima mnogo više onih koji će glasati, a ne bi uopšte izašli da glasaju, da se Beli nije kandidovao. I takođe mnogo onih koji ću ja izvesti sad na ove izbore, a nisu izašli u aprilu prošle godine. Znači, valja se boriti za poverenje ljudi, to vam je politika. Oni koji su u pokretu treba da shvate da je politika razgovor sa ljudima. Mi smo jedina kampanja koja obilazi celu Srbiju gde razgovaramo na ulici sa ljudima bez obezbeđenja. Idemo po pijacama. Danas sam bio u Loznici, prvo u centru grada, a onda na pijaci. Ljudi ne mogu da veruju da sam na pijaci. U Užicu takođe. Znate kakva energija u Užicu bila? Pa onda u Novom Pazaru, neverovatno. Svi znaju ko smo, uzimaju flajere, hoće da se slikaju, pričamo, postavljaju pitanja. Kraljevo, fantastična atmosfera. Neki gradovi su ostali bez stanovnika, recimo Donji Milanovac. Recimo Majdanpek, gotovo nikoga tamo nema, ne možete da nađete ljude na ulici. Znate kako izgledaju sela po Srbiji? I ovde iz vašeg okruga takođe. Deca beže, zato što nemaju perspektivu tamo. Ovo se sve može rešiti, znate, topla voda i izmišljena rešenja postoje. Ono čega nema u Srbiji je politička volja da se ta rešenja primene. E pa mi imamo tu političku volju i uradit ćemo ono što je potrebno građanima Srbije. Pobeda je moguća ako izađe veliki broj glasača. Vučić je izgubio preko pola miliona glasača u poslednjih godinu dana. Sad ima negde oko 1,8 miliona glasača u ukupnom biračkom telu, koje broji 5,8 miliona punoletnih građana. Tako da ako budemo imali izlaznost koja je nešto malo veća od izlaznosti koja je bila u aprilu prošle godine, bit će drugi krug. Ja mislim da imamo ozbiljne i velike šanse da uđemo u drugi krug. Ako uđem u drugi krug i zaslužim to poverenje građana, ja ću ga pobediti u drugom krugu i nakon toga ćemo pobediti na parlamentarnim izborima i Srbija će prodisati. Ja vam ovo obećavam. Vaš posao, kao i naš posao, je da razgovarate sa što više ljudi u vašem okruženju. Politika je razgovor sa ljudima. Da ih ubedite, jer vaše komšije i prijatelji više veruju vama nego meni. I valjda je to i nekako logično. Uvedite ih u kuću, sednite ih ispred kompjutera i pustite im jedan od ovih klipova. Pustite im da pogledaju Vršačke vinograde. Verujte mi, jedno gledanje toga ljudima otvori oči. I onda počinju drugačije da gledaju na sve. Evo recimo, zaustavi me žena na pijaci, ne sećam se više gde je bilo, odnosno ja dođem do nje da je dam flyer, ona kaže, ne, neću, svi ste isti, ne interesujete me, neću politika, neću da razgovaram sa vama, ja hoću nešto da objasnim, neće ništa da čuje. Ja rekao, dobro, i onda odemo dalje i vraćali smo se istim putem pored nje, sad ona priđe meni i hoće da nastavi da razgovara. Znači, ljudi nisu potpuno digli ruke, samo im je svega dosta. Ne veruju nikome i naš posao je da razgovaramo sa njima i da ih ubedimo da izađu. Jer ako izađu na ove izbore, mi ćemo pobediti Vučića i nakon toga sprovesti sve ono o čemu govorimo. Treba da imate veru u to, da radite samo od sebe neće
I ako budemo zajedno radili na svemu ovome, ostvarit ćemo ovaj cilj i ispuniti sve ono o čemu govorimo. Jer ovi izbori jesu izbori za promenu sistema, nismo svi isti, na ovim izborima sve može da se promeni, ovi izbori nas vode i do parlamentarnih izbora, i ako uspem na predsjedničkim, dobit ćemo pobedu i na parlamentarnim, sprovesti sve o čemu govorimo i konačno uvesti red u državu, jer to je ono centralno što hoćemo da uradimo, demontiramo partijski parazitski sistem i uredimo Srbiju. Zato izađi i glasaj na ovim izborima, ovo je tvoja zemlja, nije Vučićeva korumpirana partijska država. Hvala vam.